Dobar dan, poštovani gledaoci. Trenutno se nalazimo na obodu grada Smedereva, umorni, gladni, žedni. Prešli smo dosta kilometara kako bi to uradili. Naš cilj je da se popnemo na najvišu tačku u Smederevu. Stali smo malo da se odmorimo na klupu, tako reći, koje nigde nije bilo. Ovo mesto u Smederevu se zove Pionirski park, poznat po mestu koje vodi do, kao što je već pomenuto, najviše tačke u Smederevu. Drugačije ovo mesto zovu i Smederevska deponija, jer vidite pre svega koliko tu odbačenih materijala. Ovo ispred nas je Smederevski magacin, ali malo ko od nas u Smederevu može da nam tačno potvrdi šta se nalazilo u njemu. Uvijek me je zanimalo zaista šta su ove stvari. Ko zna, neka napiše to u komentarima. I sada sledi trenutak koji smo svi čekali. Da li telefon radi? Normalno je ovde, na ovom mestu su snimani dosta klipova vezani za, pred svega, naš kanal, a i za neke druge kanale koji su iz Smedereva. I ovde se nađe uglavnom mnogo ovih stvarčica, telefona. Jednom smo našli neku kameru koja je radila, dakle, kada se uključila, ali bio problem je što je baterija bila gotova pri kraju i bila je uništena, tako da smo mogli samo da snimimo nekih 20-ak minuta dok se nije ugasila. I imamo snimak sa te kamere, upravo, dakle, neki deo možda iz ove šume. Najprej mi moramo da idemo, dakle, ka tamo kako bismo se, kako bismo uradili taj naš poduhvat, popnemo najvišu tačku u Smederevu, koja je, kao što i verovatno većinu vas zanima, visoka nekih 81 metar, to vam je kao zgrada otprilike oko 20 spratova. Tako da ima još dosta, mi smo na nekih 50-ak za sada metara iznad Smedereva, tačnije Smederevo se nalazi u jednom malom udubljenju. Dakle, vidite, ovo je najveća zgrada u Smederevu, ima nekih 17 spratova i Smederevo se prečno nalazi u udubljenju i mi smo, evo, dakle, došli tek do, možemo reći da smo blizu, ali ima još nekih 30 metara. No, vjerojatno zanima pre svega sve vas, da li telefon radi, vidimo marka LG, dakle, o, tu i tamo, dakle, telefon. Tako da, hajmo da vidimo. Ne, ipak ne radi, tako da, sad se razmišljam, ne znam da li da ga stavim ovdje ili možda... Nemamo čak ni mesto ni za bateriju. Dobro, idemo mi dalje, gotova je pauza. Uglavnom, pio sam neki sok koji je bio užasan, iskreno. Tako da mi nastavljamo dalje. Ostavili smo ovdje ovaj telefon, a što se tiče... Čuo mi se malo prije da sam video... E, ovo žuto. Ne, ipak kesa i neki mozgovi. Nemate maramicu, nemate vlažnu maramicu. A u trenerku vam ne pada na pamet. Šta biste vi uradili da skinete ovu golu? Trava je mokra da podsjeti. Tako da, ko zna, ko ima divnu ideju, nek mi napiše to u komentarima. Ako ste mislili drvo, sad ćemo da vidimo. Je, kako je dobro. Ima, opa, evo ga. Pa da, bolje. Drugi deo, neki drugi put, nastavljamo mi da se penjemo ka najvišoj tački u Smederevu. Ako želite nastavak, obavezno lajkajte klip. Idemo mi sada konačno u najteži deo, u šumu koji je ispred nas, tako da, pozdrav.